Hvala što ste došli. Ovo je najbolji znak koliko nam je profesorka Mirjana Živković svima značila. Uvažena porodico, poštovane kolege, dragi studenti. Meni je danas, moram da kažem tako, pripala čast da otvorim ovaj skup. Jeste tužan skup, ali je posvećen jednoj izuzetnoj osobi koja je svoj radni vek, pa i posle radnog veka posvetila ovoj ustanovi, Fakultetu muzičke umetnosti, najpre Muzičkoj školi Slavenski, to moram da kažem, zatim Fakultetu muzičke umetnosti, Katedri za muzičku teoriju, najpre odseku za teorijske predmete, a opet je zaslužna za formiranje jednog novog načina razmišljanja u koncipiranju predmeta koji se predaju na muzičkoj teoriji. Naša draga profesorka Mirjana Živković. Meni nije lako danas da govorim, to je i moja profesorka. Ja je znam iz 3 perioda, pa su nam se putevi razilazili pa ponovo spajali. Najpre kao profesora škole Slavenski, gde kao mlada profesorka obrazovala učenike da zavole muziku, da se bave njom na najbolji mogući način. Zatim, kao student na ovom fakultetu, to su bile neke 80. godine prošlog veka, kada imala sam sreću, profesorka Mirjana Živković predavala harmoniju i harmonsku analizu. I 3. period koji mi je možda i najdraži, a to je vreme, ovo neposredno vreme pre njenog odlaska, vreme kada je ona bila u poznim godinama svog života, posle 80-ih, koja je često dolazila kod mene, naročito od 2015. od kad sam u kancelariji dekana, na toj dužnosti, dolazila skromno, moleći za neku pomoć. Ja sam sve što je tog trenutka bilo aktuelno, sastanci otkazivala i usredsredila se na moju dragu profesorku koja je tražila instrumente, od instrumenta preko pulteva, izvođača, prostora za probe. Sve je bilo naravno za nju sa velikim zadovoljstvom odobreno, ispraćeno, sa posebnom pažnjom da nešto ne nedostaje, a ona je bila tako srećna i zahvalna, jer mislim da nije trebalo bude zahvalna, da se to očekivalo od nekog ko vodi ovu kuću i ko poznaje njen dugogodišnji rad i sve ono što je ona za studente pre svega, za studente ne samo muzičke teorije, već i ostale studente uradila. Ona je, ovih dana sam pokušavala da napišem, jer je lakše pročitati, ali nisam uspela, ne znam zašto. Preslušala sam sve njene sa YouTube-a govore i sećam se dobro i slušala njena dela i rekla je ovako, toliko je bila pre svega kompozitor, a onda iznad svega je teoretičar. Ja mogu slobodno da kažem veliki naučnik. Stvarala je, komponovala je, kako ona kaže, nemam vremena samo za vreme zimskog i letnjeg raspusta. Kad mi dođe inspiracija ili nekad ide lako, nekad ide teško, ali ona radila, ona je stvarala. Svi izvođači su rado izvodili njena dela. Moja ideja je da svakako u nekom trenutku kad prođe ovo ludilo od pandemije koronavirusa, mislim da će to biti vrlo brzo, možda na jesen, napravimo jedan koncert gde će se izvođači svi sigurno rado prihvatiti tog zadatka i izvedemo njena dela. Mislim da je to najbolji način, pored ovog današnjeg, osvrta na teorijski rad, gde ćemo čuti
živu muziku koju je stvarala naša profesorka Mirjana Živković. Ona je do posljednjeg dana bila privržena ovoj kući i to je divno, to je nešto što trebamo da u stvari svima onima koji su doprineli toliko radu i razvoju fakulteta, a ona je izuzetno, ja mislim, doprinela razvoju katedre za muzičku teoriju, koju sada, ja mislim, zadala je veliki zadatak kolegama i koleginicama, šefu katedre koji sjajno vodi svoju katedru, da nastave onim putem koji je ona trasirala i da pronalaze nove načine da približe muzičku teoriju svim muzičarima, ne samo teoretičarima, nego da prosto evo ja se sećam da nam je ona na časovima govorila uvek mirna, tiha, uopšte nije bila strog profesor, uvek je sedela za klavirom, pa strog u smislu, znate, zašto niste naučili to, nego je pokušavala na sve moguće načine, čak i one koji su nezainteresovani, da kažemo, da ih na neki način privuče da razmišljaju o onom šta sviraju. Ne samo o notama, nego o tekstu koji je napisan u delu i šta je to kompozitor, pre svega o stilu. Njen osnovni, znači, način rada je to, stilske karakteristike harmonskog jezika, koliko sam ja zapamtila. Ja sam je pomno slušala, nisam imala problem da je shvatim, zato što sam u srednjoj školi teorijski odsek završila, pa meni to sve bilo blisko, ali kod nje na drugačiji način. Interesantno. To je bilo ono što je nju krasilo. Nju ste mogli da vidite i na hodniku i da je zaustavite, da je pitate za mišljenje i ispred fakulteta i u parku. Takvih je bilo retko, moralo se zakazivati jedan razgovor, a ona je bila toliko topla prema pre svega studentima, a mislim i prema kolegama, i dala im je vetar u leđa da nastave, da grade svoj odsek, odnosno katedru, da daju neke inovativne ideje koje, sigurna sam, na koje bi ona bila ponosna. Ja sam srećna što je bila član našeg kolektiva, što je do poslednjeg dana bila aktivna, što je ceo svoj život posvetila muzici i što je dolazila na naš fakultet do kraja. Neka je večna slava i hvala. Hvala, draga profesorka. Poštovani članovi porodice profesorke Živković, poštovana koleginice Nestorovska, poštovani članovi organizacionog odbora, drage kolege i učesnici okruglog stola, imam čast da vas u ime Katedre za muzičku teoriju Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu pozdravim i poželim dobrodošlicu na okrugli sto organizovan u čast profesorke Mirjane Živković. Veoma nam je drago što smo kao katedra, zahvaljujući velikom zalaganju njenih članova, uspeli da u ovim teškim uslovima organizujemo ovaj skup. Mnogostranost rada i doprinosa Mirjane Živković našoj muzici, muzičkoj teoriji i pedagogiji obavezuju nas da kao muzički teoretičari sledimo put koji je profesorka izgradila svojim višedecenijskim delovanjem. Značaj rada profesorke Živković za katedru, fakultet i šire, za našu sredinu, danas je nemerljiv. To se posebno odnosi na razvoj učenja o harmoniji, na primer harmonije na klaviru ili pristupa predmetu iz aspekta muzičkog stila. Ništa manje značajan je pionirski za našu sredinu poduhvat izrade udžbenika za harmoniju i instrumentalni kontrapunkt, koji danas čine obavezni deo učeničke literature u našim muzičkim školama.
Upravo svest o nužnosti unapređenja nastave srednjoškolskih muzičko-teorijskih predmeta, uz uočavanje potrebe postavke metodičkih osnova rada budućih nastavnika već na fakultetskom nivou njihovog obrazovanja, doveli su do konstituisanja fakultetskog kursa tada nazvanog metodika nastave teoretskih predmeta. Na katedri za muzičku teoriju danas se brižljivo čuvaju i razvijaju osnove koje je profesorka tada postavila. Istakao bih posebno i važan doprinos izučavanju srpskog muzičkog stvaralaštva, sadržan u pisanoj reči profesorke Živković, to jest u mnogobrojnim radovima objavljenim u časopisima i zbornicima sa naučnih skupova. Profesorka je tokom svoje nastavne karijere posebno kroz mentorstvo na mnogobrojnim diplomskim i magistarskim radovima uticala na profesionalno usmerenje svojih brojnih studenata, od kojih su danas mnogi od njih uticajni profesori muzičko-teorijskih predmeta, ali i naučnici, muzički teoretičari. Dugogodišnji šef tada katedre za teoretske predmete bitno je usmeravala rad njenih članova, doprinoseći i našim potonjim aktivnostima, pa i onima okrenutim prema izgradnji uslova za postavku i tretman muzičke teorije kao naučne discipline. Siguran sam da će ne samo ove, već i mnoge druge važne aspekte rada profesorke Živković, posebno njeno kompozitorsko stvaralaštvo, obraditi i više o njima govoriti učesnici današnjeg okruglog stola. Kao katedra, trudit ćemo se da u budućnosti intenzivno radimo na očuvanju nasleđa Mirjane Živković. U tom smislu, nadam se da je današnji skup samo prvi u nizu skupova inspirisanih njenim umetničkim, teorijskim i pedagoškim doprinosom. Na kraju, svim učesnicima okruglog stola u čast profesorke Mirjane Živković, kompozicija, muzička teorija, pedagogija, u ime Katedre za muzičku teoriju Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu želim mnogo uspeha u radu. Hvala.